jutro gledam televiziju 5, ne da je potrebna, nego mislim da je to najbolja televizija Niška, gde svi rado gledaju, promaju vašu i sve emisije, rasprave, sve to rado gledam. Naravno, to je najbolja televizija u Nišu, najbolje dobijamo informacije o njih i treba da ostane normalno. Treba još kako, ja sve peticu gledam, drugo me ne interesuje, najviše volim peticu, da ste mi živi i zdravi, puno vas zahvaljujem. Izvinite. Hvala vam. Što se tiče sporta, uvek su nas zastupali na ISU, pratili su nas na sve utakmice međunarodne, veliki doprinos su dali kada je osvojeni Challenge Cup, pozivali su i publiku i uvek su bili uz sport, uz klubove Niški. Potrebno je i te kako. Rado je, gledamo, program je super, naročito mi se sviđa jutarnji program, informativne emisije, mislim da je na nivou i da je gradu Nišu jako potrebno tako nešto. Pa mislim da je potrebna. Dopada mi se ta televizija i njen program i tako. Jedina televizija gde možda da pitaš, da čuješ sve uživo. I to treba. Ja mislim da ona treba da se uopšte ne prekida, da traji dok god mi trajimo. Najzabavnija ima onako rasprostreniji program, uvek ima nešto interesantno se vidi. I voditelji su super. Beograd samo informiše tamo Beograda, Niš, da čujemo i temperaturu i sve za Niš, što kaže. Imam posla da nam nije najbolja televizija. Super. A šta je bilo? Treba da se ugasi pa to? Dobro, borite se da se izborite. Hvala.